Я Славина. Упадайте. Славина, говорю. Ча-ча. Ча. Браво. Чао, я сам Релят. Чао, я сам Айши. Драго ми е. Чао, Мизо. Реля. Опа! Водици ми е лудило. Гуме, баш много енергија. Јоште не сам опростила. Не, зашто? За оно мускоженско енергија. А не, сега ќе ти објасним. Професорка на една професорка глуме, каде ја објашњавала својим студенткијама, како да буду што интензивније, како да имају снагу, она рекла, употребила то да имате мушку енергију, така да у позитивни смисли. Није то нешто што сам ја измислио, него је више некако као опис те снаге који чешће припада мушкарцима, или је припадала. Da, dobro, po stereotipima, da. U stereotipima, ali je super kad ih ni žene zgrabite. Tako da nije bilo kao uvreda, lako si je tako doživala, evo izvini. Nije doživala. Hvala. Da, više sam htjela se našalio, ali da, mislim, odno filozofska diskusija, realno, šta je muško, šta je žensko, šta je muška energija, šta je ženska energija. Sve je to sad flow neke. Svakako je jaka energija. Samo sam htjela malo da započnem neku tenziju, ali nekako je bilo sve chill skroz. Ali svi smo bili smireni, da? Da, nekako je bio... Smireni, razumni, zapravo shvatili smo šta je on htjela da kaže i to nije bilo ništa. A spustila nam se energija? Neću ovakvu najavu. Mogu da tu skučim još jedno? Iako nisam bio na vašim svirkama, jasno mi je kao ko je to doživlja i to mogu potpuno da zamislim ono da sam, iako ja ne pijem, da sam dva sata kao pijan kod vas na svirci, to totalno mogu zamislim. Ali ovaj deo kad se uđe u studio, gde bi nas to odvelo, eto to je ono što bi mi zapravo bio izazov da vidimo kako bi to značilo. Pa dobro, i nama bi bio izazov, mi smo generalno vrlo otvoreni za eksperimentisanje u soundu. Na svirkama je neplanirano, mislim kao kako me ponese atmosfera, kako nas ponese prostor, ljudi, reakcije. Zavisi kakav je vibe. Da, zavisi šta ono ima od inventara. Ja mi stvarno pričam s tobom. Što? Stvarno ja pričam s vama? Ja! Evo, sad ću se skuđa. Okej. Da. Pa... Ajde, priči. Ti si tako fin i kao sad ja sam nekako baš prefina. Ne ugodim mi koliko si. Ti si se smorila što sam ja fin. Ti si očekivala da ćemo uđemo u klint. Da, ja sam isto kao sad ćemo. Došla nabrijana s ovim odvratnim čovjekom da pričam. Došla sa naučenim stavom. Pošto imamo, znači, bezbroj pitanja vratno koje bismo postavili ono Relji, nismo stigli to da uradimo na razgovoru. Nadam se tom timu da možemo posle da postavljamo sva ta pitanja da razgovaramo. Da, i mislim da muzički ja smo približni njegovom timu. Da. I ono, da učimo od najboljih.